stanujemo 40 godina u tom stambenom prostoru. Problem je u tome što na regularan način preko opštine ne možemo da legalizujemo, jer potpise neće predsednik kućnog saveta da overi po službenoj dužnosti, a u opštini nemamo nikoga ko bi mogao da pogura taj slučaj. Od prvog dana kako sam ostala u drugom stanju, za sve mi je bila potrebna veza i novac. Pa čak i polazak u vrtić koji bi trebalo da bude najradosniji dan, mi smo ga proveli nešto u stresu, jurenju veze, jer mi je vrtić na 5 minuta od kuće, a upisali su ga, ne znam, na 20 minuta vožnje. Ne možete da završite nešto što vam je neophodno kao pregled ukoliko negde ne date novac. I nažalost onda postala čitava koruptivna kultura našeg naroda, ali nije on sam takav, već je uteran upravo zbog loših koruptivnih članova sistemskog zakona o zdravstvenoj zaštiti i o zdravstvenom osiguranju. Najčešće se žale oni građani koji nisu uspeli da pobočnim vezama ili na drugi način završe neki posao preko reda. Jako malo njih je spremno da o zahtevu za novac ili neku drugu vrstu usluge koja praktično govori o korupciji, predstavlja čin korupcije, da dokumentuje. Rešenje jeste sistemsko uređenje borbe protiv korupcije, odnosno donošenje adekvatnih zakona koji će onemogućiti ovaj vid korupcije. Ako pričamo konkretno o vrtićima, koji imate jasnu rang listu, koji niko ne može da bude upisan preko reda, na taj način ćete iskoreniti korupciju.